Bivši iranski predsednik Mohamed Hatami danas je zvanično objavio da povlači kandidaturu na predstojećim predsedničkim izborima koji će biti održani u junu da bi sprečio rasipanje glasova reformističkog bloka. Analitičari ocenjuju da će Hatamijevo povlačenje pojačati šanse sadašnjeg predsednika Mahmuda Ahmadinežeda da ponovo bude izabran za šefa države. Evo i ostalih vesti iz sveta.